ja mislim da je sporazum u Vašingtonu nije bio loš za obe zemlje. O tome uopšte ne može biti govora, znači takva jedna koordinacija uopšte nije bila. Pa tu ima i jednih i drugih elemenaca. Tu neka vlada, neka tišina. Mi često sebi pridajemo mnogo veći značaj u svjetskim razmerama. Mi smo tu gde smo, to znači da ovo ima neku historiju. A mislim da taj sporazum uopšte nema nikakvu suštinu. Već meni više liči na jedan izborni manifest administracije Donalda Trumpa. Ja se ne slažem.